Ora večer svima, dobrodošli na mojem kanalu. Danas je 4. lipnja 2026. je danas, pa nemam previše vremena, trebam studirati da bih razgovarao. A, am, imam oral, oralni ispit, pa am, a, da, neću, neću da, a, ne želim da, da moja profesorica a, me, me ubije sutra, pa onda, da, a, ovo je, ovo je, ovo je sve za danas i vidimo se sutra. Doviđenja.